Lukoviću, sad smo s Mihajlom razgovarali da ovde u hali našoj se niko nije naigrao i da smo dobili jače rivale od Mladosti i Smederevske Palanke. Ali koliko čujem, oni su malo sredili svoje redove, međutim, mi ćemo gledati nas. Pa jest tako, vidjeli ste da su ovde pali jače ekipe kao Dinamik i Srem, na primer. A što se tiče njih, oni su jako kvalitetna ekipa i mislim da njihov rezultat nije... Nisu po jačini, ovo nisu na mesto gde bi trebali da budu. Trebali bi iskreno da budu tu za opstanak i u sredini negde, ali kako, znate kako se ekipa uklope, tako se igra na kraju. U svakom prvenstvu postoji poneka utakmica gde se odigra slabo. Da poželimo da je ovo protiv zdravlja bilo to i da ćemo nadalje nastaviti. Nadamo se da je to ta jedina koja će biti, eto tako, jeste smo dobro krenuli, ali na kraju ne znam šta nam se desilo, onda drugo, oni su u drugom poluvremenu krenuli sa više želje i na kraju su dobro. Dobro da napunimo halu i da u Naravno, subotu... Naravno, pozvao bi sve ljubitelje košarke da dođu u subotu u 6 sati. Da nas podrže da dobijemo ovu utakmicu, jer je vrlo bitna za nas. Neka bude tako. Hvala. Srećno.